još par dana I gotovi je 18. salon knjige I grafike. Sada već možemo da govorimo o utiscima vašim. Kako ste zadovoljni ovogodišnjim sajmom? Pa ovo je otprilike 7-8 godina kako sam ja ovde. Svake godine je slično, nema neke razlike, nema pada što se tiče kupovine I što se tiče interesovanja, tako da sam ja stvarno zadovoljna. Ajde, možda nije prilika, ali da vas pitam kako ste zadovoljni organizacijom. Organizacija je na vrhunskom nivou. Jel tako? Svaka čast. Odlično. Recite mi sada, zašto se najviše interesuju I eto šta mogu posetioci da pogledaju na vašem štandu? Ima puno dobrih naslova I puno različitih naslova, tako da sve ono što interesuje I tinejdžere I decu I ima dosta klasika, ima dosta novih nekih izdanja. Eto, ajmo da kažemo za mlađu publiku, zašto se oni posebno interesuju, koja je to knjiga, šta bismo mogli da izdvojimo? Evo, sad ću da vam pokažem, recimo Urban izdavačka kuća, John Green, Krive su zvezde, sva njegova izdanja, sve vam je ovo Urban, ne znam šta da vam kažem, onda Propolis Book, izdanja njihova, to se najviše I prodaje. A da li su cene pristupačne? Jes, vrlo pristupačne I dosta niže nego što su u knjižarama. Ovo su sajamske cene I baš su sa velikim popustima. S obzirom da ste zadovoljni, očekujemo vas I sledećeg. Naravno, jedva čekam. Hvala lepo. Molim.